Prvo što ću raditi, u šerpu ću sipati 450 ml mleka. Zatim ću dodati 60 g mleka u prahu i 30 g šećera. Pa ću sve ovo promešati. Sada šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i sačekat ću da se mleko zagreje. Ovdje imam 20 g kukuruznog skroba. Dodat ću 50 ml mleka i sve ću to promešati. Pomešano mleko i kukuruzni skrob dodajem u šerpu sa mlekom. I sada nastavljam da kuvam i mešam na nižoj temperaturi dok se ne zgusne. I kada se mleko zgusnulo, sklanjamo sa šporeta. Smesu ću preručiti u bokal. Ovdje sam pripremila kalupe za sladoled i napunit ću ih sa kremom. Obrišite kalup ako vam je negdje kanulo i stavljamo štapiće u kalup. Pripremljene kalupe stavljam u zamrzivač na 8 sati. Istopit ću na pari 300 g mlečne čokolade i sad u jednu šerpicu sam sipala vodu i stavljam na šporet da se ta voda zagreje. Voda se zagrejala, stavljam činiju sa čokoladom i polako ću je otapati. Čokolada se istopila i sada vadim kalupe iz zamrzivača. U činijice sipam vrelu vodu da potopimo kalupe. Spuštamo kalupe i držimo 15 sekundi. Istopljenu čokoladu sipat ću u čašu. I sada sladoled potapam u čokoladu jedan po jedan. I sladoled potapam u otopljenu čokoladu. Zadržite ovako dok se ne stegne čokolada. Čokolada se stegla i idemo dalje, ovako ćemo odraditi svaki sladoled. I evo gotov je naš domaći sladoled. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept. Pa ako vam se dopada, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!